Pa, ajde, čujem. A? Zamisli, može biti nešto od zlata. Nakit. Pandora. Nakit. Pa što, jel može? A? Ana? Nakit, recimo zlata. Tako? Da. Za svaku ženu... To zla. Po... komad... nakit. Dijamanta. Ha, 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 sad kada slušaju se kažu, ajde malo ne serite. Kako da ne? Dobit ćete šut u dupe. Ja sam mi rekao da još nešto imam šporće, pa sam ti ja napravila, da ne bi obradio samo za tebe posebno. Ali dobro, što fali? Zamisli mi stari, koji smo stari. Mislim, koji smo... kako? Stare kajle. Da, kao, eto, vi ste kao... na... jaj, Bože.